Načelnik uprave za kulturu grada Niša, Nebojša Stevanović, je nakon prve godine primene zakona o javnom informisanju i medijima zadovoljan njegovom primenom. On je istakao da je bilo malo pritužbi na proces projektnog sufinansiranja medija, a i ocena medijskih udruženja je bila korektna. Komisija je radila, ja se nadam, bez pritisaka i to je ono što je uprava, naravno zajedno sa komisijom, uradila u ovoj godini. Naredne godine se nadamo da ćemo imati, odnosno to je već, to je već ove godine, nadamo se da ćemo imati više iskustva, na kraju imaćemo više, imaćete i vi više iskustva, bit će nam lakše da eventualne nedostatke odklonimo. U 2016. godini je bitno ispraviti nedostatke i poboljšati sam proces projektnog sufinansiranja, izjavio je predsjednik Nezavisnog udruženja novinara Srbije, Vukašin Obradović. On je u Nišu na okruglom stolu medijacentra kazao da je iz ugla udruženja u protekloj godini bilo propusta u sprovođenju zakona. Ovde se radi o greškama, uh, u, uh, greškama koje su se najčešće javljale u procesu projektnog sufinansiranja, a one se uh, a uh, one se odnose pre svega na uh, proces utvrđivanja javnog interesa na način ocenjivanja projekata na odsustvo evaluacije izvodljivosti projekata Obradović je najavio izradu priručnika za članove komisije koji će učestvovati u raspodeli sredstava medijima u procesu projektnog sufinansiranja Priručnik bi trebalo da pomogne da se izađe iz onih neprijetnih situacija koje su nastale, između ostalog, i zbog nejasnoće u primenjivanju zakona, dodao je Obradović.